Tema jutra, tema koja sve zanima čitavu naciju. Zašto je slučaj nestanka male Danke i dalje misterije? Drugo osumnjičeni za ubistvo devojčice iz Bora tri puta je menjao svoju odbranu. Da li će tužilaštvo u roku od tri meseca podići optužnicu u suprotnom? Dvojica osumnjičenih za zločin biće pušteni da se brane sa slobode u temi jutra sa advokatima, profesorom doktorom Gordanom Božilović, Petrović i Ivan Duzlevski, takođe advokat, i bivši pomoćnik načelnika uprave kriminalističke policije, Dejan Radenković. Oni su naši gosti. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Evo vidimo treći iskaz drugog osumnjičenog utiče na postupak. Devojčicu nisam video, da li se sve vraća na početak? Šta možemo očekivati? Pa da vam kažem, ovo je još uvijek faza istrage, a inače u toku celog krivičnog postupka, znači počeš i od istrage, pa u toku, ako dođe naravno do suđenja, svaki okrivljeni može da se brani na način koji smatra da je za njega najbolji. Činjenica je da imamo situaciju sa jednim okrivljenim da je prvo rekao da je bio u automobilu i da je zna za događaj, naravno, pa se poslije branio ćutanjem, a sada kao po najnovim saznanjima je tražio da iznese svoju odbranu, odnosno da da iskaz, jeste nešto što je po zakonu dozvoljeno. Znači, okrivljenom se omogućava da se brani u toku celog krivičnog postupka na način kako on smatra da je za njega najbolje. Ali njihovi iskazi su potpuno suprotnosti. Ovaj je svedočio o tome da su je udarili, da su je posle zadavio, ovaj priča da je nije video. To je neverovatno, kao da nisu bili zajedno u kolima ili ne znam šta. Upravo ova činjenica koju sam rekla da svaki okrivljeni može da se brani na način koji smatra da je za njega najbolje. Znate, radi se o veoma teškom krivičnom delu, najtežem koje postoji, pogotovo što je u pitanju dete, pa imamo i specifičan odnos, naravno, prema takvom nečemu. I u stvari oni su svesni situacije u kojoj se nalaze sad. Kako će se neko od njih braniti, to je prosto njihova sobstvena procena i procena kako mogu da kažem, da li mogu uopšte da nekako najbolje prođu toku krivičnog postupka, jer su svesni da će im se, ukoliko dođe do podizanja optužnice, staviti na teret teško ubistvo, a za koje znamo da je predviđena kazna doživotnog zatvora i svakako da nikom nije jednostavno u toj situaciji, bez obzira na strašno krivično delo, da se brani na način koji smatra da ipak može da izbegne ili da krivičnu odgovornost ili na neki način da se to umanje. E sad, kad neko odluči da promene svoj iskaz, kako se to tretira? Da li se onda gleda u kojim okolnostima je dao taj prvi iskaz, ko je bio tu prisutan, da li je bilo u prisustvu advokata ili ne? Da, da, to su svakako važne činjenice. Dakle, ukoliko se iskaz daje u policiji, on kao dokaz može se koristiti u daljem toku postupka samo ako je dat u prisustvu branioca. S tim da čuli smo i iz nekih medija već i komentara da takvo priznanje sad se može isticati da je dato pod prinudom i tako dalje. To baš nije tako. Dakle, mora da se vodi računa da je bio prisutan, dakle, kolega advokat. To je prva činjenica zaštite njegovih prava i druga da je takav zapisnik potpisan. I tu je bio i tužilac. I kasnije i tužilac kao dodatna garancija da se sprovodi zakonita radnja. Ono što je interesantno kod priznanja, ja bih samo da podsjetim, dakle, nije svako priznanje isto. Prosto, priznanje mora biti, u prvom redu, mora biti dobrovoljno. Znači, ne može se iznuditi iskaz nekoga i to je nešto što je zaštićeno međunarodnim pravom i naravno našim zakonom. Drugo, ono mora biti potpuno, sveobuhvatno, to drugim rečima znači da mora okrivljeni, ne postoji delimično priznanje. Iako to često čujemo, šta znači delimično priznanje? Ili priznajete krivično delo kojem se stavlja na teret onako u činjeničnom opisu koje je dato i pravnoj kvalifikaciji ili ne priznajete, ali pre svega činjenično. Mora biti jasno, dakle precizno, mora biti proverljivo. Ovo je vrlo važno za ovaj slučaj. Ovo je još faza istrage. Sada se očekuje da se podigne optužnica, ali tako, kako, ili ne znam, da stupi na pravu snagu, da počne to, onda već počinju ročišta, ali sada je u pitanju da li će optuženi izaći na slobodu ili će ostati i dalje. Da, to jeste zapravo, kada govorimo o ovim rokovima, vi ste u uvodu rekli da li će u roku od tri meseca. Dakle, ne postoji neki rok za kada će se okončati istraga, odnosno sam krivični postupak, ali postoje rokovi koji su jasni, striktni, vezani za trajanje pritvora u istrazi. U ovom slučaju to je tri meseca. Izuzetno na predlog javnog tužioca, već je neposredno višeg suda, čini mi se da je ovde to apelacioni sud u Nišu, ovaj može produžiti
trajanje tog pritvora za još 3 meseca. Dakle, kada govorimo o pritvoru kao najstrožoj meri za obezbeđenje prisustva okrivljenih, svakako onda tu je, evo sada tužilac u problemu, ukoliko nema dokaza. Mislim, može i da se dopuni u toku postupka. Može, ali pravila iskustva, ja sam sigurno da će se i kolege složiti, je tako da se ove stvari, dokazi ključni prikupljaju, ajde, neću reći ono u prvih 24 sata, ali zaista u prvim nekoliko dana, sve posle toga je zaista jako, jako teško. Da li se može, Dejane, radili ste mnoge ovakve istrage i da li se može desiti da ovi izađu na slobodu i na kraju krajeva da se izvuku iz odgovornosti ili ne odgovaraju ili nema dokaza? Pazite, znači, tužilaštvom pre svega je sada jedan veoma, ajde da kažem, težak posao. Znači, s obzirom da ne postoje ono stalno, što stalno spominjamo, neki drugi tragovi, odnosno da se potkrepi ono priznanje koje je pre svega jednog od osumnjičenih i koje verujem da je dato baš onako kako je sad malo predrečeno u potpunosti i da je u potpunosti opisan način na koji je izvršeno. To bi onda bila okosnica optužnice u stvari. To je ono što može biti proverljivo. Znači i to njegovo priznanje koje je tako dato na zakonit način, da se ne ponavljamo na koji je to način, da bude potkrepljeno nekim drugim dokazima. Znači tužilaštvo to sada koje treba... Nema tela, nema DNK. Nema tela, nema DNK, ali postoje drugi neposredni ili posredni dokazi koji treba da opovrgnu ili da potvrde izjavu datu pred tužiocema koja je u ovom slučaju priznanje jednog od osumnjičenih. Ja se nadam da će tužilaštvo uraditi svoj posao u roku 6 meseci i na taj način, ukoliko postoje razlozi da sami osumnjičeni i dalje se, u tom slučaju će biti okrivljeni, budu u pritvoru do okončanja samog postupka. Ali imali smo ovog drugog... Znači, nemojte, znači, pritvor je jedno, a drugo je zatvor. Znači, pritvor je mera da bi se obezbedio. Dobro, jasno, postoje razlika. Ali drugo osumnjičeni prvo se branio ćutanjem, posle je negirao krivicu. Da li advokat uvek savjetuje svog klijenta da se brani ćutanjem? Pa znate kako, naravno da između advokata i klijenta uvek postoji razgovor i to je obavezna i faza pre prvog davanja iskaza, znači još u policiji mora se dozvoliti advokatu da obavi razgovor sa svojim klijentom. Kakav će biti taj razgovor, da li će ga advokat eventualno savjetovati da u nekoj fazi postupka, pogotovo u toj, da kažem, početnoj, kad još ne znamo šta imamo dokaz da se brani ćutanjem, ili će okrivljeni insistira zbog neke svoje sopstvenog osjećanja, možda zla koje je naneo i slično, da prizna delo, to je prosto njihov dogovor. Ali naravno da je to nešto što je dozvoljeno i u toku samog krivičnog postupka okrivljeni zato i može da promeni svoju odbranu. Znači, ne samo zato što bi mu advokat rekao kako da se brani, nego iz razloga koji mogu biti, znate, neko ko prizna ovako jedno zaista veoma teško krivično delo, teško je objasniti zašto bi priznao. On ni u jednom momentu nije, ovaj drugi, mislim, ni u jednom momentu nije promenio tu odbranu, nije tražio da kaže pred tužilaštvom da to nije tačno ili bilo šta. Šta će biti na glavnom pretresu ako do njega dođe? Ja pretpostavljam da će doći, to ćemo opet da vidimo. Moguće je da ostane pri svojoj odbrani, moguće je da negira, jer je to upravo njegovo pravo. Kada kažete da ako do toga dođe, do glavnog pretresa, šta može da bude prepreka? Pa mislim, ako se ima dokaza da se podigne optužnica u tom smislu, u ovom momentu, pošto imamo to priznanje, to je zaista jedna vrlo važna činjenica. Sud se određuje prema optužnici, da li je prihvata ili ne. Naravno, tužilaštvo je u toj prvoj fazi, da kažem, tog prethodnog postupka istrage, a poslije se radi sve što se dešava, dešava se u sudu pred odgovarajućem većem, koji odluči o svim daljim fazama postupka, a naravno i u pritvoru, odnosno, interesantno je, znači, da po našem zakonu pritvor može da traje do kraja glavnog pretresa. Znači, sve vreme nije ograničeno po nekim... I to kasnije ulazi u kaznu. I odmah iz pritvora može da ide na izdržavanje kazne, koje vreme, naravno, koje je provedeno u pritvoru, mu se uračunava u kaznu na koju je osuđen, ako bude osuđen. Ako ne bude, ako bude oslobođen, on ima pravo da traži naknadu za to vreme koje je proveo u pritvoru. Zašto bi neko ko nije kriv želeo da se brani ćutanjem? Pa znate kako, imate različitih reakcija, ljudi su različiti, što kažu, na različite načine reaguju na određenu situaciju. To su jako ozbiljno krivično delo, može biti u nekom momentu prosto da se vidiš o čemu će se dešavati, da li će biti neki dokaz, može biti jednostavno da i sam bude, kad dođe sebi svestan strašne činjenice koje je uradio,
Tako da motivi da li će se neko braniti ovako ili onako, prosto ne možemo u to ulaziti, jer je po zakonu dozvoljeno da se brani na način i čutanjem, da iznese deo neki. Ne mora, recimo, biti potpuno to da kaže sve o događaju. Može izneti neki deo kao što je ovdje, da je izneo jedan deo, ali da se ne priznaje gde je telo, šta je sa telom i slično. Znači, mislim, to je prosto jedna sloboda koja je po zakonu dozvoljena okrivljenom i njegova mogućnost da daje takvu odbranu koju smatra da je za njega najbolja. Da, važna informacija, kada pogledamo sada sam tok istrage i eventualne dokaze, čini se da li tužilaštvo može reći da ima dovoljno za sada, mislim, elemenata za podizanje optužnice, govori se o GPS-u, o kretanju, razni svedoci su saslušani, desetine svedoka, jedan ih je čak i video na toj deponiji, obojicu, čudno su se ponašali, sve to može ući u optužnicu. Da, nezgodno je tumačiti dokaze bez da imamo ispred sebe spise predmeta, da znamo baš šta je tačno svega toga što ste naveli. Ono iz medija što možemo da kažemo, meni se čini da za sada nema dovoljno dokaza za jednu kvalitetnu optužnicu, je zato što optužnica treba da bude, što kažu, pitanje, a presuda je odgovor u tom smislu da se već sada mora raspolagati dokazima za osuđujuću presudu. Inače, ne idete dalje u postupak, koliko god to zvučalo. Ali ovo sam hteo da kažem, samo da se nadoveže na prethodno pitanje. Mislim da se ovde akcenat stavlja previše na prava, odnosno, kad to kažem prava, prava okrivljenog su jako važna, u kom smislu? Dakle, on ima prava da se brani na način kako to hoće, pa uključujući i ćutanje. Pitali ste zašto ćutanje? Vrlo često vi ne znate šta ona druga strana vama stavlja tačno na teret. Mislim, predočava se, ali vi ne znate koje su dokazi protiv vas i tako dalje. Jedino, nakon saslušanja imate pravo, vaš advokat ima pravo, dakle, da izvrši uvid u spise i da onda kažete, evo, branimo se tačno od toga i znamo šta je protiv nas. Dakle, to je legitimno i čini mi se da ovde ne treba sad optuživati advokata, okrivljenog, zašto se brane na taj način. To je zakonsko pravo. Da, naravno. Ali sa druge strane, postoji odgovornost pre svega na javnom tužiocu. Javni tužilac je prema našim propisima neko ko rukovodi policijom, dakle istragom, u ovoj fazi postupka vrlo osetljivom. I s druge strane, neko ko će kasnije zastupati optužnicu i snositi odgovornost. Dakle, on će biti taj heroj koji će da kaže dokazao sam krivično delo, odnosno sud će to potvrditi, jel tako? Ili, sa druge strane, ovo sve može da bude da se postavi pitanje, znači, u redu, gde su ti rezultati, zašto nemamo... Mi smo sad, evo, možda je ovo dobar primer, ovaj slučaj da smo napravili čitav jedan krug u istrazi. Pitali ste da li ima dovoljno dokaza za optužnicu, pa ja bih prvo postavio pitanje da li imamo dokaza uopšte za bilo koje delo. Jer mi sad ovde ne znamo da li je u pitanju bila teška saobraćajna nezgoda, da li je bilo u pitanju otmica deteta ili u pitanju teško ubistvo. Znači, to su neka tri pravca u kojem smo do sada čuli da se istraga kretala. Bojim se da na osnovu svega ovoga što smo do sada čuli nemamo dovoljno dokaza ni za šta, ni za jedno. A da li optužnica može da opstane ukoliko ne bude DNK tragova? Može ukoliko postoje neki drugi dokazi, ali ovo što je malo prerečeno zaista je tako. Mi ovdje sad apsolutno ne znamo u kom krivičnom delu se stvarno radi, znači ukoliko ono uopšte postoji. I osim te, ajde da kažem, izjave koju je jedan od osumnjičenih dao pred tužiocom, odnosno svoje priznanje koje je dao, mi apsolutno više drugo nemamo. Znači, okej, je to što imamo GPS, imamo, govorim ko da ja vodim istragu, ali ne vodim je. Znači, postoji GPS koji apsolutno pokazuje da su oni bili tu, imamo izjave svedoka koji pokazuje da su bili tu, imamo izjave svedoka koji su i GPS koji pokazuje da su bili na deponiji, ali nemamo, niko od njih nije video. A zašto bi neko dao lažni iskaz da je zadavio djevojčicu? Ne, pa to. Znate, vrlo je teško da sada neko iznese u svojoj odbrani da je dete koje je bilo već udareno, da je uzeo, da ga je ugušio i da ga je odneo na deponiju. To je jedno priznanje koje je zaista vrlo teško, bi čovjek pri zdravoj pameti bi neko priznao. Znači, imamo jedno takvo priznanje koje stoji do ovog momenta, koje nije opovrgnuto. Nije on rekao, to nije istina, dao sam iznuđeno, dao sam pod pritiskom, na bilo koji način koji nisam žele. Znači, imamo čisto priznanje. Pored priznanja imamo i ove dokaze. To je praćenje GPS-a, imamo susret sa ocem, imamo dokaze od ljudi koji su ih videli. Znači, po meni ima osnova da se podigne optužnica. Mislim, možda kolega ne misle na tačno, on je bio tužilac, a onda će se u toku
postupka sudsku. Znate, sud je taj koji donosi odluku, sve naravno ukoliko tužilac ne podigne optužnicu pa nema dela. Ali ako podigne i pokrene se postupak, sud je taj koji će odlučiti, znači, da li ima dokaza, imate vrlo teška krivična dela gde nema dokaza i donosi se oslobađajuća presuda, čak i kod ubistava ozbiljnih. Znači, to je nešto što će kasnije na glavnom pretresu sud odlučiti. Ako ima dovoljno dokaza, oglasit će se krivim. Znate, niko, nijedan sudija, pogotovo to je veće, profesionalno veće od sudija, naravno imamo i porotnike, ali mislim profesionalac, nijedan sudija neće doneti za ovako teško delo odluku da nekog oglasi krivim ako zaista nema dokaza da ga osudi na tako ozbiljnu kaznu. A koji je krajnji rok da se podigne optužnica? Pa sad je to 6 meseci. Imamo, kao što je rekao kolega, 3 meseca u ovom prvom delu. Po žalbi može da se nastavi, znači još 3 meseca od strane Višeg suda. I to je period kad može da se podigne optužnica, odnosno period do koga u toku istražnog postupka lice može biti u pritvoru. A posle toga, kao što sam malo pre rekla, može do kraja postupka i nadalje direktno ići na izdržavanje. Iz razloga, ali tako, ali ovo bi u svakom slučaju čak i onaj jedan od tih razloga za pritvor koji često je bio, kako neki kažu, korišćen čudno, to je to uznemiravanje javnosti. Ovo u slučaju stvarno i to postoji kao razlog. Da, postoje ozbiljni osnovi za pritvor, tako da, mislim, prvo od samog karakteristike dela o kome govorimo. Da unište dokaze, utiče na svedoke, da pobegnu. To su sve oni osnovi za koji se pritvor u krivičnom postupku inače određuje, tako da u ovom momentu to je jedina mera zaista koja jeste za ovakve okrivljene i za ovakvu krivično delo. Ja moram samo da priznam da ja ne bih volao da budem tužilac u ovom postupku. U situaciji gde imam priznanje, kakvo god priznanje, jednog okrivljenog koje tereti njega i direktno tereti drugog okrivljenog, koje za sada je potkrepljeno samo i posrednim dokazima, dakle mi nemamo... A što bi sebe neko samo krivio ako nije kriv, a s druge strane... Vidite ovako, verovali ili ne, ali zakonsko je pravo okrivljenog čak i da laže. Dakle, može da se pođe i od toga. Situacija, broj koju ne bih volao da vidim na glavnom pretresu kasnije, da okrivljeni kaže ja povlačim svoju odbranu. A morate postoji neka argumentacija zbog čega? U tom slučaju vi ostajete gotovo bez... Ma ne, ali vidite, molim, pošto sam ja zaista jako dugo bila sudija i u Višem sudu i Specijalnom sudu, okrivljen iznese odbranu na jedan način. Posle određenog vremena kaže ja hoću da promenim svoj odbran i iznese na drugi način. Vi kao sudija, predsednik veća, morate mu reći, molim vas, vi ste na prethodnom pretresu ili ste u istragi reci to i to. Zašto menjate odbranu? Dajte nam argumente, objasnite. On može da i da, ne mora da i da. On može na sledećem pretresu ponovo da promeni odbranu, ali sud je taj koji će proceniti sa svojim zaista ozbiljnim znanjem i iskustvom na tom nivou suđenja, mislim, Višeg suda. Znači, to nije prvi put da se sreće neko sudije sa ubistvom za kojih nema ne znam koliko dokaza. Ovdje jeste vrlo specifična situacija i zaista je pobuđena i javnost i jako puno toga je preduzeto. Ali u praksi svakog od nas imate predmete, kažem, najteže, gde nema dokaza oslobodite. Znači, sud je taj koji će doneti odluku. Tužilac to tuži, to je prosto njegov postupak, on vodi taj deo u tuženja, ali zapravo imamo... Znači, kada neko menja iskaz, mora da postoji argumentacija za to. I on će reći, on može da kaže, ali ne moram, može samo da kaže, ja ne želim više, može da se brani sa čutanje na pretresu ili reći, ja sam to rekao, nije bitno zašto, sad ne želim da kažem, mislim da to nije istina, nije se desilo, kao što imamo u ovoj situaciji za prvog, ukoliko je se... Znate, mi pre svega imamo informacije samo koje smo dobili, da kažemo, od javnosti. A šta se tužilo što još ima? Možda ima i neke stvari, dokaze koje prosto mi ne znamo čime raspolažu, a to se tek može videti u optužnici i posle u toku samog postupka. Da, naravno, evo, pa Dejane, kad pogledamo sad sve ove, možemo reći, spekulacije oko ovog slučaja i ono, mi govorimo o tome šta je realnost kada je reč o samom procesu i u istrazi, neverovatno je da sad, eto, spekuliše se što u javnosti, što koje kuda, čitam pre neki dan kao, pa možda oni to i nisu uradili, nego je ona prodata, oteta, pa sad oni su se s nekim dogovorili da daju taj iskaz takav da bi posle bili oslobođeni i izašli na slobodu. Varijante su sve moguće, znate. Ma to je, apsolutno, sad to su spekulacije koje stvarno su... Sa istragom nema i veze, tako. Pazite, očigledno da i svi smo toga svesni da je ovaj predmet veoma specifičan i od početka je izazvao jednu veliku pozornost cele javnosti, da tako, i to je na neki način neki pritisak koji se dodatno vrši na tužilaštvo i sud, što zaista ne bi trebalo, jer to je nezavisni organ koji treba da radi svoj posao, uključujući i policiju, naravno, i ne treba ishitreno donositi nikakve odluke. Ali ono što je bitno jeste, a
da se vratim na početku, si ti rekao da kad su pitanje ovakve istrage i kada su pitanje dokazi da bi se kvalitetno vodio ovakav slučaj, ključni su ti prvi dani. Znači, to je ono što može da obezbedi određeni dokaz, jer evo ovde imamo činjenicu da posle desetak ili ne znam koliko dana je oduzeto vozilo, pa sada ne može da se nađe, vozilo je korišćeno i od strane drugih ljudi i ne mora uopšte da se nađe DNK. Znači, DNK je nešto što može i ne mora da se pronađe. Zatim imamo, vozilo je korišćeno od strane drugih ljudi, alat je korišćen i tako dalje. Svi su to, i ukoliko je postojalo tragova, naravno uništeni. Mogli su biti kontaminirani DNK, ali tako? Drugo, ima jedan veliki prostor gde je dat njima da oni mogu i da se dogovore i da urade bilo šta. Ne govorim samo o ovom krivičnom delu, nego o bilo kom krivičnom delu gde je potrebno da se pronađu dokazi. I još jednu stvar da kažem, ti si isto malo pre napomenuo, jako je bitno da kažemo da je tužilac taj koji vodi celu istragu. I jako je bitno, a mi ovde, čini mi se, nismo imali od početka, barem u javnosti nije iznešeno ko je taj tužilac koji je to vodio od početka i da bude apsolutno uključen u to, da bude zajedno sa svim tim ljudima i policajcima na terenu, da ih instruiše, jer policija je ta koja radi po njihovom po nalogu tužioca. Možda jeste, ja kažem, uradio sam se, nije bilo u javnosti. Ja sam sigurno da je to urađeno na taj. Ne, ja kažem, nije u javnosti bilo, uvek se isticala tu kao policija koja je ova, a tužilac je taj koji, ja kažem, ovo je dokaz koji ćemo moći da iskoristimo ili ne, ili da se pribavi pre svega na jedan zakonit način. Ja govorim iz svoje nekadašnje prakse 90. godine, kada to nije bilo u slučaju, pa smo u žaru borbe svašta nešto radili i dođemo, mi mislimo da smo rešili slučaj, damo tužilicu, sutra sud oslobodi. Jednostavno, nije pribavljena jedan zakon. Istražni sudija, ali tako? Tako je, istražni sudija, govorim. I zato i na kraju krajeva je uveden institut tužilačke istrage. Da li smo bili zreli baš na tužilačku istragu ili onaj institut istražnog sudija bio bolji? Istražni sudija kao garant prava. Ali, pazite, ovo je sad isto vrlo interesantno. Mi ne znamo, možda je kolega tužilac zaista i bio uključen, ovo što Dejan kaže, ovo je apsolutno. Dakle, ne sporim, jedino što... Šta mi je čudno? Dakle, ukoliko smo dobili priznanje tako kako jesmo, prvo što se nekako nameće jeste da tužilac, pa čak zajedno s tim okrivljenim advokatom, izađe na lice mesta, pokaže se, izvrši se jedan uviđaj, odnosno rekonstrukcija događaja i mi onda pribavimo druge dokaze koji će takav iskaz zaista, što ono kažu, narodski rečeno, zakucati. I mi bi možda već danas imali optužnicu. Ovako, mi sada posle 3 meseca strahujemo da li će oni izaći iz pritvora, da li ima dovoljno dokaza. Čekamo neka veštačenja koja čekamo poprilično. Veliki broj predmeta je dakle veštačen. Nemamo za sada materijalni dokaz koji će jednostavno biti podudaran takvom priznanju. I onda imamo situaciju da jedan okrivljeni očigledno laže, što je, kažem, ovo je onda treba da se ispita. Ali svakako da sad možemo doći i do njihovog suočenja, može se objasniti zbog čega postoje razlike u tim iskazima, ali to je sve, da kažem, nije dovoljno opipljivo i konkretno, barem iz mog ugla, za osuđujuću presudu. Dobro, dileme su tu, zato je tu sud, pa ima i slobodno sudsko uverenje, da kažemo. Naravno, u okviru zakona i ustava, mislim, zaista ovo što kaže kolega, ali mi ne znamo, možda su izašli na lice mesta, možda postoji uviđaj, možda postoji rekonstrukcija, to su sve stvari koje mi ne znamo kao javnost, osim oni koji su u postupku, branioca, tužioca, znači su i... A je li i to može da bude praksa, da se kriju? Svi dokaze da se negde... Pa znate kako, ovo je faza istrage. Čuva daleko od javnosti. Prosto ne mora da se iznosi sve. Jednostavno da bi se došlo do nekih, do svih tih okaza koji su potrebni da se podigne optužnica. I eventualno novih detalja. Nije neophodno da se iznosi u javnosti sad sve što tužilac uradi u toku postupka, ni slučajno. Poslije na suđenju, kad je suđenje javno, znači kad nije isključena javnost, onda apsolutno imamo mogućnost da budu prisutne sva zainteresovana lica i može da se prati kompletno suđenje. Dobro, puno hvala. Saznali smo dosta toga. Vidimo se ponovo. Nažalost, ovaj slučaj će biti živeći u javnosti, a i ovako, živ je slučaj. Jednostavno moramo da... Teška je tragedija. I težak je jako. Teška tragedija. Hvala vam mnogo na gostovanju. Mi ćemo sada...